Tati, ne mogu da verujem da smo stigle do Luna Parka. Wow! Dvije ulaznice, molim. Evo dvije ulaznice. Da li ste prvi puta ovde? Da, da, da! Onda ću vas malo uputiti. Važi! Pogledajte, ovo je mapa parka. Ovde je vlak smrti. A ovde je cirkus. A ovo ovamo je ringišpil. Wow! Koliko atrakcija! Ponesite mapu i lepo se provedite. Idemo, tati, idemo. Jedva čekam da sve isprobam. Odakle ćemo da počnemo, Misifu? Hajdemo na ovaj manji voz, ne izgleda tako strašno. Popni se, Misifu! Mali voz, mali voz! Ali zašto ide prema gore? Tati, mislim da ovo nije običan voz. Misifu, uhvati se bolje. Misifu, Misifu, gle, nije strašno, sporo je. Misifu, drži se! Društvo, vožnja je završena. Wow, koje olakšanje! Možete sići. Zbilja sam se prepala. Ja, Misifu! Gle, Misifu, tamo su čarobna ogledala. Idemo, idemo. Wow, baš sam visoka. I ja takođe. Gle, a pogledaj ovo. A? Kako smo čupave? O, pogledaj ovo, Misifu. Koliko očiju imamo? Izgledamo kao pauk. A ovo ovde nema odraz. O, kako slatko, baš smo malene. Ukusan sladoled, ukusan sladoled. Drugari, želite li možda sladoled? Da, da. Sladoled, sladoled. Koji ukus sladoleda želite? Ja bi plavo nebo i jagodu. A ja bi čokoladu i jagodu. Naravno da sve može, drugari. Evo čokolada i jagoda za tebe. A plavo nebo za tebe. Preukusno. Ovo je stvarno savršenstvo. Tati, vrati se s oblaka. Hajde, tati, idemo na sledeću atrakciju. Hajdemo na šareni brod. Ja prva. Ja druga. Misliš li da će ići u vazduh? Nadam se da neće, Misifu. Tati! Misifu! Ovo je baš mnogo zabavno. Meni nije, ja ne volim vodu. Hajdemo ponovo! Idi ti, tati, ja ne volim vodu. Odlično je, odlično je! Meni ne. Hajdemo na sledeću atrakciju, Misifu. Ljuljačke, napokon nešto normalno. Ljuljačke, ljuljačke.
Zašto ponovo idemo gore? O, koja vrtoglavica? Tati, želim ići kući. Želela bih biti superheroj. Kako sam zgodna! Kako je slatka! Sad ću joj ispuniti želju! Čiribu, čiriba! Misi Pu je superherojka s letećim moćima! Mislim da ovo letenje nije za mene. Tati, htjela bi neku drugu moć, letenje mi ne ide. Važi, Misi Pu. Čiribu, čiriba. Misi Pu postaje nevidljiva i niko ne može da ju nađe. Wow, o, nevidljiva sam. Sada mogu raditi na stašluke i niko neće znati da sam to ja. Misi Pu, ne! O! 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 O, izgleda da ova super moć nije bila najbolja ideja. Da vidimo, možeš li me prvo pronaći. O! Sad sam tu. A sad sam tu! O! Auć! Uhvatit ću te već! O! O! Ovdje si! Me uhvatiti. Misi Pu, sad je bilo dosta. Njau, njau, njau. Misi Pu, bilo je dosta sa nestašlukom. Čiribu, čiriba, tati se pretvara u superherojku kojoj Misi Pu ne može pobjeći. Uhvatit ću te sad. Imam te! Nja, pusti me! Mnogo je zabavno kad imaš super moći. Čiribu, čiriba, nove super moći imamo Misi Pu i ja! Baš mi se svidelo biti nevidljiva. Strava! Spider-Man! Ovu bitku ću ja pobediti! Nja! To ćemo još vidjeti. Tati, izjednačeno je. Da, obe smo pobedile. Popiti čaj s mlekom i dve kocke šećera, molim. Jako dobro! I mleko? Šećer?
Hvala, Lili draga. Nema na čemu, Misifu draga. Ali zar ne razumeš da je silaženje jako opasno? Ali ja bih tako volela da putujem svetom, da idem na avanture i otkrivam nova mesta. Ali ne možemo, Fluffy. Žao mi je zbog toga. Nema veze. Ali jesi li se ikada zapitala kako je to? Ne, Fluffy, nije realno. Uostalom, vreme je za spavanje. Nadam se da ćeš se lepo odmoriti. Ja želim da vidim čega ima na ovom svetu. Wow, kako ovo izgleda zabavno! Lili, moram da pođem kući ili će se tati zabrinuti. Hoćeš li sutra doći na čajanku, Misifu? Hoću, vidimo se sutra. Vidimo se sutra, Misifu! A sada je vreme da pokupim svoje lutkice. U kutiju! La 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 la! Šta? Kakav je ovo zvuk? Sigurno je neka životinjica. Idemo kući! La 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 la! Šta je to? Plašim se! Da vidim čime mogu da se branim! To je to! I metlu takođe! Izađi kogod da si! Ja te se ne plašim! Zdravo! Kako slatko! Lepa si kao slika! Ne, nisam baš fotogenična. Ja sam jednorog i zovem se Fluffy. Ja sam Lili! Dođi da ti pokažem svoju kuću, Fluffy! Sviđa mi se tvoj šešir, Lili. Kako si smešna! To nije šešir, to je šerpa! Fluffy! Gde si, Fluffy? Fluffy! O ne, pobegla je! Moram ju pronaći pre nego bude prekasno! Gle, Misifu, onaj oblak izgleda kao zec! Na, stvarno! Tati, hoćeš li mi napuniti ovu košaru šargarepama, molim te? Naravno da hoću, Lili. Čiribu, čiriba, Lilina košara je puna šargarepa. Mnogo ti hvala, tati! A kamo li ona žuri? Gle, tati, tamo je rozi oblak, kako je to čudno. Gde, ne vidim ga. Tati, možeš li molim te još jednom da napuniš? Naravno, čiribu, čiriba, Lilina košara je puna šargarepa. Lili, šta će ti toliko šargarepa? Ne mogu sada da ti objasnim, žurim! Tati, čini li ti se Lili malo čudna danas? Da, čini mi se, Misifu. Uostalom, Lili uopšte ne voli šargarepe. Baš čudno. Evo me, Fluffy! Izvoliš! Njam, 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 njam. Kako je ukusno. Njam, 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 njam. O, sve sam pojela, a još uvek sam gladna. Njam, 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 njam. Ova košara izgleda ukusno. O, pojela si moju košaru! Idem videti u kuhinju ima li još šta da se pojede. Nemoj ništa jesti dok se ne vratim, važi. Pokušat ću, Lili. Kako sam gladna, ovaj sto izgleda ukusno. Da vidimo. Ojoj, nema ništa za jelo ovde. Ćao, drugari, ja sam princeza oblaka. Ćao, ja sam tati, a ovo je Misifu. A šta princeza oblaka radi ovde? Moj jednorog Fluffy je pobegao i moram da ga pronađem što pre nego što bude prekasno. Jeste li ga možda videle ovde?
Nismo videle jednoroga, ali Lili se baš čudno ponašala danas. A ko je Lili? Lili je moja seka. Sada znam za koga su bile sve one šargarepe. Znam gde možemo pronaći Fluffy. Za mnom! O ne, postala je jako gladna. A zašto je problem ako je gladna? A ni ja baš ne shvatam zašto. Ali svaki put kad neko siđe s oblaka, ona je toliko gladna i samo jede i jede i jede i drveće i kamenje i sve što joj se nađe na putu, sve pojede. O ne, moramo pronaći tvog jednoroga. Da, inače će da pojede celu kuću. Moramo ju brzo pronaći. Požurimo! Lili! Lili! O-o! Beži, Fluffy, beži! Ojoj, gde mi je sto? Izvini, Lili, pojela sam ga. Nema veze, ali moraš brzo da bežeš i da se kriješ. Ovo izgleda kao dobro mesto za skrivanje. Gle, Lili! Izgledaš kao jedna od mojih igračaka! Ne miči se! Neću! Pogledajte! Wow! Od stola su samo noge ostale! Fluffy! Fluffy, gde si? Lili! Ne miči se! Lili, kriješ li ovdje jednog jednoroga slučajno? Ne, ovdje nema jednoroga, ali ako ga vidim, javit ću ti. A Lili, ovo ti je nova igračka. Ovu nisi imala pre. Nije nova, Misifu, nego ju ti još nisi vidjela. Fluffy, beži odavde. Lili, provalili su nas. Lili, nije lepo pričati laži. Žao mi je, ali kad je toliko slatka. I Lili je slatka, možemo li ju zadržati? Ne, Fluffy, ona živi ovdje na zemlji, a ti ne možeš ovdje ostati jer ćeš sve pojesti. Ali ne želim se odvajati od drugarice. Mogu nas doći posjetiti u oblake kad god požele. Juhu, jupi, jupi! Tati, hoćemo li da pravimo pidžama party? Odlična ideja, Misifu. Idem da zovem Lili i Čiku Monina. Ogledalce, nazovi Čiku Monina. Pozdrav, drugari! Šta se dešava? Ma ništa, samo radim na novom izumu. Hoćete li da dođete kod nas na pidžama party? Ne mogu, nažalost, ali vi se lepo provedite. Ogledalce, nazovi Lili. Ćao, tati! Ćao, Misifu! Hoćeš li da dođeš kod nas na pidžama party? Aha! Gde je otišla? Ne znam. Eto me, spakovala sam sve za žurku! O! Ja sam spremna za žurku! Hajde da namestimo vreće za spavanje. I spremno! Hoćemo li da pričamo strašne priče? Obožavam ih! Ha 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 ha!
da pečemo marshmallow. Juhu, peći ćemo marshmallow! Odlično, njam, njam, njam. Hoćemo li se presvući u pidžame? Čiribu, čiriba, svi smo u pidžamama! A, kako si lepa, tati! Ti takođe, Lili. Hajdemo da operemo zube. Ja ću malo kasnije. Najpre ću da popijem malo mleka. Izgleda da ti je narasla brada! Hajdemo da vidimo šta radi Missy Fu. Missy Fu, šta radiš u toj vreći? Nisi još oprala zube. A, zaboravila sam, sad ću. Oh, koja bol. Da, šta je to? Da vidimo. Ništa ne vidim. Ni ja takođe. Ali tamo je, nešto je napolju. Missy Fu, pogledaj. Vidiš da nema ničega. Važi. Idem u kuhinju žedna sam. Tati, dođi brzo, opet je tu. Što je, Missy Fu? Gle, gle, opet je tamo! Šta je to? Idemo da istražimo! Plašim se! I ja takođe! Verovatno je sova. Ostanimo zajedno. Šta se dešava? Gde bežite? Videli smo nešto jako čudno i strašno. Ma šta ste to videli? Nešto čudno i svetleće što govori lu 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 lu. O, drugari, pa to je moj novi robot. Izvinite što vas je uplašio, ali mi je pobegao i ne mogu nikako da ga nađem. Dobro, onda ćemo da vam pomognemo da ga nađete. Pogledajte tamo, tamo beži! Brzo za njim! Re, pa, šar, šarga, re, pa, šarga, re, pa, šarga, re, pa. Odlično, možemo da pravimo tortu od šargarepe. Jupi! Čiribu, čiriba, napravi tortu od šargarepe. Wow, odlično izgleda! Njam, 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 njam. Da, pronaći ću te. Siguran sam da me ovde neće pronaći. Idemo, Missy Fu. Danas idemo na avanturu sa balonom. Važi, tati. Thank you.
dobro, hajde da uđemo u košaru i naduvamo balon. To je nemoguće, tati. Ne radi se to tako. Čiribu, čiriba, balon je pun vazduha. Da, jako cool. Vidi naše kuće, Missy Fu. Kako je mala. Doviđenja, kućice. Pogledaj grad, Missy Fu. Prelepo. A tamo je kuća Čikemonina. Šta misliš, šta on sada radi? Da vidimo. Najpre ću da napravim doručak. Koje je ono dugme pravo? Mora da je neko drugo. Ho, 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 ho. Strašno, što je meni ovo trebalo? O, šta je ovo? Nešto je ispod čebeta. Da vidimo šta je. Ovo je prestrašno. Konjača! Kaži kornjači da se makne. Sva sreća, pa nema više kornjače, zar ne, tati? Čini se da se vraća, Missy Fu. Kornjača je opet tu. Gle, otišla je da pronađe štapić. Hvala ti, kornjačice. Nema na čemu. Sada ćemo upotrebiti čaroliju da se spustimo. Možeš li upotrebiti čaroliju da kornjača nestane? Missy Fu. Spustit ćemo se na jedan jako zabavan način. Čiribu, čiriba, napravi trampoline. Prva. Ha? Neću da ostajem sama sa kornjačom, ja ću prva. Jupi! Ja! Jupi! Hurra! Jo! Ja! Ui! Juhu! Jupi! Jupi! Wow, kako vam je zabavno! Kornjačo, nije fair da se kriješ tako visoko! Jupi! Ura! Jupi! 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 Jupi!